Iza nas je drugi dan audicija koji je opravdao visoka očekivanja i standarde koje smo postavili ove sezone. Neki od kandidata su svojim nastupima privukli pažnju IDJ coacheva, dok se za druge takmičenje završilo. U dosadašnjoj fazi audicija, Darko i Nataša su iskoristili svoje pravo na veto. A da li će Relja to učiniti u trećoj, poslednjoj audiciji, ostaje da vidimo. Dobro veče i dobrodošli u poslednju audiciju druge sezone IDJ Showa. IDJ coachovi su se susreli sa velikim brojem mladih talenata, a mesta za prelazak u sledeću fazu je sve manje i manje. Ovo je poslednja šansa IDJ coachovima da naprave pravi izbor, a kandidatima da ih ubede da su upravo oni taj izbor. Vežite se, jer upravo počinje poslednja audicija za trku talenata IDJ Show. Dobrodošli na poslednju audiciju za drugu sezonu IDJ Showa. Nakon ove audicije, za naše kandidate više ništa neće biti isto. Jer od svih kandidata koji su se predstavili na tri audicije, koučevi će izabrati 36 najboljih koji će preći u dalje faze takmičenja. Dobroveče, koučevi, kako ste? Dobroveče. Da li ima tenzije? Kad sam ja u pitanju, zaista je bez tenzije, uživam sve vreme i tako nekako lepo i prirodno sve ide. Relja? Kako je kod tebe? Pa, od prošle nedelje sam dosta mirniji jer vidim da imamo i ove godine odličan show, tako da danas sam dosta lagan, može samo još pozitivnije da budem iznenađen, tako da... Darko, kako je kod vas? Pa, prošle dve nedelje su kandidati sve bolji i bolje. Prošle nedelje su bolje od prve nedelje, nadam se da će treća biti ono, najteža za nas, bar meni je dobro kad nam je teško da odaberemo ko ide dalje, tako da 36 će... biti, mislim, ono, top 36. A da li već imate neke svoje favorite? Pa imam. Imate? Koliko? Pa jedno, 6-7. Nataša, kako je kod tebe stanje? Slična situacija. Relja? Pa nek bude da i kod mene slično. Nek bude se do sad u svemu slažemo, pa i ovo. Okej, to je dobro, to je dobro. Relja, da li si spreman da pogledaš jednu kratku priču o tebi? Jesi, može? Naravno. Ajmo. Relja je bio u tom periodu nama sve. Kao, bio nam je tu i tata kad nismo dobro, bio nam je i drug koji nas boostuje, koji nam daje neverovatnu energiju. Ma, bio je predivan. Kod njega u timu smo se nekako svi osjećali voljeno. Mislim da Relja nije imao šablon nikada kako koga savjetuje, nego vidi kome je što potrebno u kom trenutku. Relja kao coach je posvećen, brižan i velik, velik, velik uzor. Znao je da nas upre, kad vidi da ono, hoćemo da se ulijenimo ili da negdje ne dajemo svoj maksimum, definitivno je znao da ono bude u fazonu i prisjeti se koja je ovo šansa i nemoj da se zezaš. Imao sam razne ono, misli i predrasude o čovjeku, međutim, eto, došao je taj moment da kao ja trebam sad da razgovaram s njim ono, i tada se sve moje predrasude završavaju. Ja ću uvijek reći da mi je taj čovjek najviše dao u ovom šovu. Bio nam je velika podrška. I ostao. Mi smo došli na bum i nismo znali uopšte da će to sve tako da se izdešava. Jer na svim šovima to je sve kao bajeno, krasno, sve posle treba da se desi ovo i ono. Niko nije mogao zapravo da zna da će biti moguće sve ovo da se izdešava. I turneje, i nastupi, i pjesme, i podrška koju smo svi zaista dobili od čitave kuće i da ovo zovem svojom drugom kućom već evo godinu i pol dana. Bukvalno, IDJ Show mi je promenio život. Ja ne mogu biti zahvalnija. IDJ Show je za mene možda i najlepše i najgore iskustvo u životu. Bilo mi je teško dosta toga. Ja sam se, na primjer, mnogo drugačije osjećao nego ostali kandidati. Obožavam da pevam, ali ono, ne baš da budem toliko u toj žiži javnosti. Upoznao sam ljude koji su jako slični meni, koji se bave istom profesijom koju i ja. Po prvi put sam se osjetio da zaista negde pripadam. Kao, dobio sam pažnju i ljubav koju sam
možda tražio jako dugo. Osjećala sam se kao da smo na kampu nekom za pripremu za sve ostalo. Sve kasnije što mi je došlo, došlo mi je tako lako. Ako se posjetiš što me da Max može biti spreman za ogromne, ogromne stvari. Jer poslije toga mi smo odradili turneju i još na to je bilo još dodatnih solo nastupa kojih je bilo brda. I zaista sam ih dočekala spremna. Vjerovala sam u Laganu da je to ono što ja treba da izbacim i da je to ono što ja osjećam, ali nismo očekivali da će ovako proći, ne. Da će ovo, ne, to nismo očekivali. Relja, želimo ti da i ove sezone budeš najbolji coach ikada. Da te novi kandidati zavole kao što smo te mi zavolali. Da im napraviš jednako dobre pesme kao što su i nama. I da i ove sezone odneseš pobjedu. Ljubi brat. Ljubi brat. Relja, eto, pogledala si priču o tebi. Kakvi su tvoji utisci? Pa dobro, mislim, generalno svi znaju koliko ja sve svoje prošlogodišnje kandidate volim, tako da hvala na lepim rečima. Koučevi, ja ću vas sada ostaviti, ali opet da vas podsjetim pre nego što siđem sa stage-a i pre nego što dođu kandidati. Darko i Nataša su iskoristili svoj veto. Ali Relja, ima jedan koji nije. Jeste, upravo tako. Relja, ti nisi iskoristio svoj veto. Znate šta to znači? Da oni kandidati na koje ste stavili veto, oni prelaze u sljedeću fazu takmičenja i ukoliko dođu do top 12, bit će u vašem timu. Da li ste spremni? Misliš, da li sam ja spreman? Pa da li ste smo troje spremni, ali i ti? Da, pa nadam se da jesmo. Čekamo taj veto. Ajde. Može da počne i treća audicija za drugu sezonu IDJ Showa. Zovem se Vanja Trkulja, imam 23 godine i dolazim iz Novog Sada. Ovo mi je bila ogromna želja i trebalo mi da skupim mnogo hrabrosti da se prijavim. Student sam psihologije, ali je muzika nešto čime bavim se bukvalno ceo život, prvenstveno pisanjem tekstova. Uglavnom, lepe ljubavne pesme proizilaze iz nekih malo neprijatnih emocija, pa sam onda tu spojila i psihologiju i muziku. Najvažnija mi je podrška prijatelja, jer zaista nisam bila sigurna da li želim da dođem ili ne, odnosno, naravno, želim da dođem, ali sam se plašila mnogo. Jedno petoro ljudi je oko mene konstantno, svaki dan Murešići, Murešići, tako da nadam se da njih neću razočarati. Nataša, kao i DJ coach, mislim da bih plakala od sreće kad bih bila u njenom timu. Ja Natašu jako volim, ona je moja Novosađanka. Bila sam na njenom koncertu 2020. godine i sad ne mogu da verujem da ću ja biti neko ko će da izvodi nešto pred njom, pogotovo svoju pesmu. Zamislim sebe kao klinku koje treba da kažem, izaći ćeš na neku veliku scenu i pevati pred velikim ljudima u svetu muzike i mislim da bi bila najsrećena na svetu, tako da ja sam i ja sad najsrećena na svetu. Trema je ogromna, moram da priznam, ali nisam spavala noćima, ali opet s druge strane mislim kao ako to sve dobro prođe da ću se jako lepo naspavati. Zabroj, nisi bio, nisi bio kad je trebalo. Sad gledaj, stoj, ludi mi znoj. Slomio si, slomilo se to ogledalo. Nisam ja bila ti naj, sad mi znoj. Aj stavi veto na nju. Dodire, tražiš mi taj, daj. Relja, Relja. Aj stavi veto na nju. Aj stavi veto na nju. Ukoliko prođem dalje, najviše bih voljela da sarađujem sa Natašom, nekako je moja Novosađanka i baš bih voljela da radimo zajedno. Grehova broj, ti plaćaš svoj, gorim sada, gori sada, ovaj pakao, kave si moj otvorio, nisi smeo, nisi smeo, nisi trebao. Nisam ja bila ti naj, sad da me zoveš na maj, taj, dođe, tražiš mi taj, taj, i mene blamiraj. Nisam ja bila ti naj, sad da me zoveš na maj, taj,
dodire, tražiš mi taj, taj, ali ja sam sama i nema drama, oh baby, jer ja sam sama i nema drama, ne, ne, sama. A, mislim da ne sme niko sem Nataše da počne ovaj, da komentariš ovo, jas... Uplašila si se malo, jel da? Jako. Nema razloga, zato što prvo što sam primetila, sem lepote i stila, je da imaš predivan kontakt sa publikom, što malo ko može da se pohvali. Ti si, slatka si i fina si, ali i slatke i fine devojke imaju stav. Znači, jel se baviš, kojom vrstom muzike se baviš, pošto je ovo onako kao moderno, malo čujem i rap deonica, malo, a šta generalno pišeš? Pisala sam i rap, pisala sam i neku malo alternativniju muziku, neki cyber pop, stvarno svašta volim. Ovo sam iskreno napisala pre par godina kad sam raskinula toku vezu jednu, tako Dobro. Da me inspirisalo, ali i onda sam zato htjela s ovim da dođem. Nataša se totalno pušta već. kaži još o vezu. Dobro, ali malo je tanko. Ali pazi, ono što je dobra stvar, izvini što te prekidam, je što ti kao autor ovdje već nudiš dosta nama sa čime možemo da radimo. U smislu, da. Ti kao autor ajde već... Ajde da radiš sa njom. Polako, Nataš. Ti već kao autor... Veto. Hoću da iščačko veto od njega. Da, kaži mi se vrem, stavi veto, polako. Ja bih rada. Mislim da kao autor nudiš dovoljno prostora da se sa tobom radi na kako bih rekao, upotpunjavanju tvog talenta. Tako da ima tu prostora za rad, lepa si, lepo se ponašaš, pristojna si, cool si, dobro igraš. Dobro je što pišeš muziku, sviđa mi se. Tekst je tvoj? Jeste, da, ja sam pisala. Odlično, imaš izraz svoj. Raskini još par puta, pa onda da budeš inspirisana. Viš kako sam ja inspirisana konstantno. Bih vrlo rado s vama, Nataša, radila, ali... Vidjet ćemo. Hvala. Hoćeš da ti dam moju vetu? Pa ja bih iščačkala od tebe to, ali mislim, devojka je sjajna. Ja bih joj dala, ali već sam ga potrošila, daj mi svoje. Nataša voli da trošiš šta da radim. Vidjet ćemo se mi sigurno, svakako. Hvala. Bez ve. Hvala puno. U daljem toku takmičenja mene možete da očekujete sve svašta. Nadam se da ću proći i ako se to desi, daću zaista 200% sebe i nadam se da će to biti onako kako ja očekujem, da ću ispuniti očekivanja drugih. Ja sam Najra Zajmo, dolazim iz Sarajeva i pjevač 30. februar. Kako brzo predstavljanje, zdravo. Zdravo. Ajde, slušamo kako pjevaš. U očima strah i predaja, jer posle nas ovdje ne ostaje nikom ništa osim sećanja. Pa uhvatilo mi iskreno malo trema, mislim da može bolje i mislim da će biti bolje ako prođemo u sljedeći krug. Kao nikada, srce na hiljadu je delova, slomljeno oko gledalo, to mora da je nesreća. Jel ti do sad neko rekao si dobra, da dobro pevaš? Da. Ali kao da ne veruješ u to. Što si se skamenila? Pa malo trema. Mislim, baš si se skamenila, ne daš nam ništa da vidimo, a vidim da ima baš puno potencijala u tebi i nekako volio bi da se opustiš, da zagliš pesmu, da nam to lepo otpevaš. Hoćeš možda na suvo. Mislim, čujem da je baš potentan vokala, sva se zgrčila. I kao anđeo, lepa. Hvala. Ja već čujem da si dobra. Jako si dobra, volio bih da nam ostaviš još bolji utisak. Ne, ali bukvalno kao da si malo doživjela neku vrstu blokade. Jer ovo je baš pesma ta koju želiš, jel? Da. Da. Jel hoćeš ponovo da ti je puste pa da
vidiš da si u sigurnim rukama i da znaš... Ako treba zažmuri, šta god, samo pusti telo. Bukvalno kao da si u svojoj sobi i daješ najlepši deo sebe. Uđi, uđi u taj film i daj nam ga. I lep, super si, ajde. U očima... Lepo krenulo odmah drugačije, a? Ne, ne, odlično. Čuje se odmah, da je to. Popije malo. A stvarno se čuje. Ja verujem da je ovo njen... Stvarno da je blokirana, znaš? I ne brini se ja. Odlično. Pravit ću se da mi ne trebaš. Oprostit ću ti sve. I bit će... Snimio bi joj perfektno. Da, da, to pot. Da, da. Slobodno! Srce na hiljadu je delova. Pusti glas. Da, da. Slomljeno ko gledalo. To mora da je nesreća. Ja se vidim u sljedećem krugu takmičenja i volila bi da budem u timu Relje. Marije. Stvar sa tobom je dosta jasna. Ako prođeš dalje, verujem da ćeš proći, treba svi zajedno da radimo na tome da se opustiš i da poveruješ u sebe. Tačno tako. Komentare žirija su mi sasvim u redu i najviše mi se svidio komentar Relje jer mi je neku podršku tu dao. Ćao, čao. Ja sam Saša Ćurčić, imam 21 godinu, pišem pesme. Radim mix i master, danas ću se predstaviti sa mojom pesmom. On to broji, broji, ima ti stari, stari. Meni zgodnije, zgodnije, mada ne novi. Rekla mi da ne baš moj broj, kaže sve što treba svoj oko. A ja samo brojim, brojim. Brojim, brojim, nebitno je koje boje, sve su nule, ona zove, videla mi story, sa kim stojim, sad bi ona htjela samo da je vozim, a ja samo brojim, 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 nebitno je koje boje, sve su nule, ona zove, videla mi story, sa kim stojim, sad bi ona htjela samo da je vozim. A mislim da moj nastup nije bio dovoljno dobar zbog treme i mislim da mogu 100% bolje. Ne, meni se sviđa kao zvuk, to ti kažem, pošto si rekao da ti si radio, to mi se sviđa, sad to mogu više da ti ocenim. Rep je, meni fali možda energije više, ali sad to je već ukus u odnosu na ovo, ali ovo što radiš, mix i master, odlično zvuči. Hvala. Nekako si mi stidljiv. Pa ja sam isto stekla utisak. Prvo, lep pojavu imaš, znači ovaj, scenski onako očekuje malo da, kako da kažem, da budeš sigurniji, pa i boja vokala ti je božanstvena isto, pa čak i ako je ti je fazon taj polu nezainteresovan, što kapiram, ovaj, da i u to i u toj emociji u kojoj si, da nekako budeš onda, da nagaziš tu emociju. I ta polu nezainteresovanost zna da bude jako interesantna. Znaš, iako... Ako je s namerom. Ako je s da. Namerom. Ukoliko prođem u sljedeću fazu takmičenja, pokazat ću ovaj, razne žanrove koje radim i tekstove i sve. Ćao, ja sam Elja Mihajlovska, dolazim iz Skopje, imam 20 godina. Zdravo. Šta nam pevaš? Ćao. Zove Jasno mi je. Strava. Ajde. Bravo. Maska se diže, na meni sija meso, na tebi piše, da si ipak njeno, takav si kliše, nemoj da mi pričaš lepo, nikada više. Baš više nikad sve to... Zadovoljna sam od nastup od bikinima v tremoj bih opuštena. A to... A bebe zašto kriješ da njen si u stvari nemir u glavi i sve je tako kliše a bežim u nadi još jedno mi naspi
odlično si pesmu izabrala. Jedna od mojih najomiljenijih i odličnog izvođača. Jedna od najautentičnijih. I odličnog producenta. I odličnog producenta. U početku u strofama si bila, lepo si plivala, ali ovo je jedna od tih pesama koja se peva tako ravno, ali moraš biti u toj... Ti si otišla malo u jodlovanje u tom, da kažem, refrenu i malo si ga pregazila. Znaš, mi uglavnom imamo problem što kao ajde, daj jače, a ti si ga malo kao da si da, ga intenzivno... Overdose. Meni je u momentu bilo to gotivno, ali da, jeste. Jeste, ali onda kad ga pregazi, onda ode i intonativno, odeš u falšiće, znaš. Dokoliko produžam ponataka, iskreno bi sakala bila, mislim, nekam da zburam se za mentor koji što kako ga se padne tako, ako treba da bude, kako bude. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Ibor Vantić Tanjić, dolazim iz Tuzle, imam 18 godina, pišem tekstove, repujem, eto. A ja ne vidim dobro šta ti piše na majici, je li gangster? Gangster. Ajde gangster. Iza imam Ida. Dobro. Da ublaži. Ajmo, kidaj ga. Da ublaži. Ako te za mene pitaju stari drugovi, reci im da nisam tu. Otišao sam preko, al znače zašto kad i ni stignu svi dugovi. Kada sjete hladan beton, ni tada nismo znali ništa nas tamo čeka. Iskreno, sa svojim nastupom sam prezadovoljan. I gdje se puca čak i vrate kada slavi se, tukav nam je svaki dan, čuje se rampampa, a mi smo odra... Vidi, opustio si se, na početku si mi bio baš stegnut. Kad si počeo da pevaš, nekako bolje si mi zvučao, ne znam. Matrica, znaš, na momenta ti ne odgovara na pevanju nekako. To bar smeta, ali vokal ti je kao stvarno... Kao da nisi lego, da, ne, da. Ili ona na tebe. A gde si odrastao i gde se vraćaš? Tuzla. Aha. A gde živiš pa se vraćaš u Tuzlu? Iskreno ću vam reći. Ovo je pjesma napisana u zadnji tren, znači, pošto ono... Uglavnom radim neku drugačiju vrstu repa. Dobro. I onda sam htio da se uklopim u čitav svijet ovaj. Jeste, iskreno ovo... U svu komercijalu, trube i taj fazon. Tačno tako. Onaj, pa je to pisano bukvalno ono, u zadnji čas. Znači iz Tuzle se vraćaš u Tuzlu. Ali nisam, znači, otišao ni preko ni ništa, ali htio sam nekako za sve koje jesu i koji osjećaju se tako da njima donesem neku pjesmu sa kojom će se osjećat. Ti si hteo u stvari da oprobaš siguran recept, ali veruj mi da je najsigurniji recept kad je muzika u pitanju ono što ti zaista osjećaš. Nije neka moja priča, ali mislim da je pjesma vrhunska i da ima potencijala da prođe. Ja se zovem Adela Memić, imam 27 godina i dolazim iz Sarajeva. Muzika je moja prva ljubav, međutim, do sada, nažalost, nije bilo prilike da se bavim time ozbiljnije, tako da, eto, tu smo sada. Inače se bavim fitnessom, fitness trener. U sportu sam od malena i to je nešto što stvarno volim. Za sebe bih rekla da sam harizmatična osoba, pozitivna, ali isto tako borbena, dosta disciplinovana u onome što radim i kad nešto zacrtam, onda baš prema tome grizem. Na društvenim mrežama sam prilično aktivna, mada je Instagram profil orijentisan onako na sport i na fitness, a na TikToku da ima dosta videa gdje pjevam. Ja sam ovaj show došla da dam sve od sebe. Mislim da je ovo životna prilika. Svjesna sam da imam puno da učim, ali spremna sam da radim i da napredujem. Ulazak u top 12 bi bio ispunjenje sna. Mala ja bi bila ponosna.
Rekla sam, nemoj posle kao da te nisam upozorila. I htela sam, da ruke dignem kao da se nisam borila. Ljubav boli, ali ja sam toga svesna je. Danju ponos gori ko Vezuvijetna je. Pa nastupom nisam baš zadovoljna, bilo je dosta treme, ali eto, vidjet ćemo. Dok sija grad, čak i da sam htjela, znam da ne bih ti odolela. Na tebi sija samo sad, da bi znali koliko sam. Klimava, intonativno sve vreme, ali mislim, ima nešto. Pesma počinje rečenicom, sve rekla sam, nemoj da... Posle kao da te nisam upozorila. Na neki način kao prijetnja, direktno se obraća njemu, koliko god je sladunjav zvuk pesme, ima tu neku kao gotovu pa prijetnju njemu, a ti si sve vrijeme nekako sladunjava, čini mi se intonativno malo i klimava, a čujem da znaš da pevaš, ali ovo nije bilo... Ovo mi se čini kao daleko... Nešto da te čujemo, da li može još nešto? Da vidim, da. Pošto... Ako te nismo mnogo prepali, mi bi da te, da. Mi da te pohvalimo, zvučimo kao da... Da. Tvoje su reči baš oštre ko seči, varane bole sve. Leči me ražima rečima kao kad dvoje vole se. A tvoje me ruke zalude bez muke hipnotisana skroz. Ostaću ja pored tebe za uvek, mazohista si moj. A ti samo me rani da zajedno delimo tu bol. Bili smo mali, a sada svako ima svoj svet u kom gradi ljubav, decu i svoj dom. Više nismo mladi, al uvek sudbina nas spoji zauvek. Jako je slatka. Toliko si slatka kad se smeš da ja ne mogu ništa da kažem, nego da se nadam da se vidimo u drugom krugu. Mi ćemo pričati kod kuće. Pa, za sada nisam razmišljala u čijem timu bi voljela da budem. Fokusirala sam se baš samo na audiciju, ali vjerujem da će svi dobro da odrade svoj posao, tako da sve jedno. Dobro večer, ja sam Nemanja Toljević, dolazim iz Temerina, imam 21 godinu, pevaću Maglu Band teatralno. Na kraju bila si dobar početak, samo osmeh, a tako providno blefiramo. Kad dugo se lomi, već je kolateral, ljubav mi je u komi, za tugu ovo je penal, samo teatralno. Mislim da se nisam dobro pokazao i da sam očekivao možda više od sebe nego što mogu. Sve je imidž, ja to razumem, ti voliš decimalno, a ja volim tako da umrem. Imaš lepu boju, definitivno, ali mislim da treba još da radiš malo na intonaciji, znaš, ipak je talent show, daš da budeš... Borio si sa intonacijom i sa ritmom, mislim, da. Koji je prethodni. Tako da, nadam se da, ako prođeš, molim te, pripremi se još bolje sljedeći put. Važi, važi. Hvala ti. Hvala vama, doviđenja. Ćao, ja sam Mija Vučković, imam 20 godina i dolazim iz Slovenije i danas ću da vam otpevam Loš momak od Nikolije.
Ajde. Nikad nisi sam, uvek barem dve, ali jednog dana vratit ću ti sve. Nikad nisi sam, uvek drugi jure te, ali jednog dana uzet ću ti sve. Sestro, ne daj me da me odvede, ja ga volim, al to je loš momak. Mislim da je moj nastup mogao biti bolji, jer me je adrenalin poneo. On je loš momak, hej! On je loš momak. To je učinio adrenalin u svom trenutku. Sestro, drži me kad se napijem, da ga ne zovem. On je loš momak, hej! Hvala. Ajde, Relja. Darko, vlada scenu, realno. Vlada scenu, na sceni si baš kod kuće, to se vidi. Imaš, kao te, i boja ti je dobra sve, na neke momente kao da nisi sigurno. Inače, scenski baš si ono kao da snimaš video spot. Mislim, to mi se sviđa, imaš, ima potencijal u tebi. Hvala. Jeste, scenski si baš dobro. Meni je falilo da u pesmi ne budeš sve vreme, nekako si sve vreme baš intenzivna, falilo je malo da to ima više slojeva, više nivoa, nekako si sve vreme bila baš agresivna, ali je bilo to dosta dobrih momenta. Hvala. Isto mislim. Nadam se da ću proći sljedeći krug i publika može od mene da očekuje da ću za svaki nastup maksimalno da se potrudim, ali i to da grešim, jer svi smo mi ljudi i svi grešimo. Zdravo. Zdravo, ja sam Milica. Neću da kažem koliko godina imam, je li to okej? Okay? Naravno imam da je okej. Imam mnogo okay. godina. Šalim se, imam 29 godina, iz Beograda sam i to je to, pevaću u Poljupcu u Zoru. Ne znam, nešto mi je bilo kao u trenutku, čoče, svi 17, svi 20, svi 5 i po, i ja došla 29, ubila ga, znaš, baš je bilo, teško mi je bilo da to izgovorim. Uopšte ne osjećam kao da imam 29 godina. Ej, ej. Opa, šta je? Zbog mene ti si suma skreno. Zoveš me, tražiš, ne znam šta ti bi. Želeo bi da budeš moj boj toj, a ja se tešim, nisi ti moj broj. Alelej, alelej, ti si okej, okay. To čija sam, to je moja stvar. Distanirala sam mnogo, to sam primetila i čula sam sama sebe na zvučniku, bila sam očajna sama sebi. A noći grehovi nije baš pušteno. Šta ti bi kad si avanturu hteo, pa si sada život ceo. To šta se desilo? Pa, suština je ta da ja možda ne delujem kao da imam tremu, ali ja stvarno nemam iskustva u ovome. Mislim, bavim se društvenim mrežama. Nemam problem kada treba da izađem negde da govorim, da nastupam i tako te stvari, ali ovde baš nemam iskustva i onda me, evo, jel bih mogla da otpavam još jednu? Ajde još nešto. Može, baš si slatka, možeš i još tri puta. Da. Joj, hvala. Slobod. Da još štedi mi dva minuta, okreni se i nestani. Sve smo prošli ovo bezbroj puta. Jer pukli smo ja i ti, ni gram emocija više nemam. Ruke podigla sam ja u vis, minut do 12 je da se predam. Jer ovo nije ljubav, ovo loš je kompromis. Ja mislim, ako... Ne znam zašto imaš tremu, stvarno imaš lepu boju sve, znaš, ta trema ti, ti poremeti sve, znaš. Ali, pazi, dva, tri izraza fantastika, bukvalno kao baš. Iz bajke i onda odeš, znaš, uopšte nije malo da odeš, nego, znaš, bukvalno kao da ti izgubiš kontrolu potpunu i onda ti treba vreme da se vratiš i onda fantastična,
Znaš, sad imaju recimo dve, tri one fraze koje su bile bukvalno kao sa snimka. A i super energiju imaš. Znaš, I unela si strašno veselje, sva si kao neki cvetić. Mislim, baš si preslatka. Hvala. Svi smo konstatovali da. To. Ali moraš da, ne znam. Mora mislim da meni bolj. Samo treba iskustva, zato što stvarno nigde nikad nisam pevala. I onda imam taj neki problem, posebno kad su to ljudi koje poznajem, a ima ih, onda pred njima nekako me uhvati to nešto. Ali dobro, šta da radim, ja te potpuno razumem. Ja te potpuno razumem. Moji roditelji recimo nikada nisu mogli da dođu na moj nastup, jer ja bi samo otvorila usta i to bi bilo sve. Znači, potpuno razumem o čemu pričaš, ali bori se sa svojim najvećim strahovima, to jeste jedini put da ideš naprijed. Hoću, mnogo vam hvala, daću sve od sebe, eto. Hvala ako tebi, mi pružite priliku da prođem, tu sam da vas uverim da ste dobro postupili. Hvala vam, vidimo se. Ja sebe nikad ne bih pustila, iskreno. A ako gledam onaj moment kao konekcije sa publikom, sa žirijem, to što meni leži negde prirodno, onda bih sebe pustila. Znači, negde sam na pola-pola, što se kaže. Ćao, ja sam Dijana Okić, dolazim iz Velike Plane, imam 21 godinu i pevaću vam Aurora od Nikolije i Amne. Da, za sebe mislim da imam i stav i karakter i lepotu i sve. Nisi Romeo, samo se dobro preparaš, nisi se otvorio, kako ti kad te zamolim, daj mi pin. Aurora, koji trip, što si ljubomora, oči zelene. Osvetle mi jutra i put do srca, sve otključaj. Daj mi pin. Prvo, jako si slatka. Primetila Hvala. Sam te još dok nisi izašla na scenu. Lepo si obučena i stilizovana. Ali nisi sigurno otpevala ovu pesmu. Nisi bila dobra ni intonativno i ispadala si malo iz... Mislim, ovo je baš fora pesma, znaš. Ona mora biti tako precizna, a da ne izgubiš harizmu dok je pevaš. Znaš, ona je baš ono... kako da kažem, vrcava jedna ženska, ali nije naivno je uzeti za pevanje, znaš. Ja se nadam da ću proći u sledeći krug, iskreno. Ja sam Jovan Despot, imam 21 godinu i dolazim iz Podgorice. Muzikom sam počeo da se bavim kad sam imao 16-17 godina. Shvatio sam da imam dar za pisanje tekstova, počeo sam sa društvom da se šalim kroz tekstove. I onda su vremenom došli, upoznao sam neke momke i počelo je studio, počelo je snimanje i sad je muzika moja strast. Što se tiče moje publike za sada, vjerovatno me znaju preko TikToka. Trenutno mi je najpopularniji video obrada na pjesmu Sanje Vučić Omađijan. Kažu mi ljudi da kad dođe ta pjesma, da oni pjevaju moj dio. Mađije, vrađbine, uroci, kletve, gledaj u dlan mi, čitaj planete, nastavi samo sve dok mi prija, samo moj omađijan. Moja majka je prilično optimistična, kaže bit ćeš najbolji tamo, kakve su i majke inače. Vezano za ovu pjesmu koju ću da izvodim na šou, viče majka, to je pjesma šaljivog karaktera. Radi se o sinu koji je bludni, koji svašta radi i ona kao viče majka, jao sine, molim te, nemoj da snimaš tu pjesmu, da ljudi sada, majko, to je sve u stvari samo šala, igra. Kogode dođe ovdje, nema šta da izgubi, a ima mnogo da dobije. Tako da spreman sam da vidim koliko ja zaslužujem da dobijem. Majka godina, godinama sine, što si takva spotina, gdje misliš za time? Bolje repujem nego što pjevam, ali sam izabrao ipak pjesmu Viče majka, zato što mislim da ima najzarazniji refren. Svaku noć se opija, troši na kazine, protraći par zlotina i ponosi se time.
Ok. Dobro repuješ, loše pevaš. Volio bi da sam to kao u tvom telu još video malo da si Skotina, ali generalno dopalo mi se manje više. Dopalo mi se. Meni ovo ima foru. Mislim, ima foru, zanimljivo je, bilo bi cool da je taj refren koji je zabavan intonativno bar relativno precizan. Ako prođem dalje, publika od mene može da očekuje inovativne pjesme, može da očekuje mnogo brzih pjesama, klubskih pjesama, da ne kažem hitova. Ćao, ja sam Nevena, imam 26 godina i dolazim iz Beograda. Pevat ćemo svoju pesmu. Tekst je napisala moja sestra i muziku je radila ona i jedan drug, Aleksandar. Divno. Kad diže noć, ja ostajem bez daha i shvatam opet, pronašla sam vraga. Dok menjam se da bila bih ti draga, zanosi me tama, vodi me do kraha. Vidim sebe u sljedećoj fazi takmičenja i spremna sam da dam maksimum, da uspem. Zanosi me tama, sutra bit ću jaka, ti gledaš me i svetla su na nama, ja protiv sebe ostaću do kraja. Dok menjam se da bila bih ti draga, zanosi me tamo, sutra bit ću jaka. Jel si zadovoljna? Pa, zadovoljna sam. Eto, to je ta diskonekcija. Zadovoljna sam, imam tremu, ali nadam se da ste doživjeli ono što ja želim da prenesem u ovoj pesmi, a to je to malo onako smelo. Eto, smelost. To sam htjela da prenesem. Ja sam stvarno osjetila to i osjetila sam jako interesantan, čula sam da je tekst interesant, baš sam slušala, stvarno sam, baš sam bila ekstremno fokusirana. Ali fali malo toga što će te učiniti jako dobrom. Ne, dobra je pesma. Pesma je stvarno dobra. Imaš i stav dobar, ali da. To što kaže Nataša, kao da fali od svega pomalo za da se to digne na neki nivo. Da, odlično ti rekao. Moj cilj u ovom takmičenju je da uđem u top 12, pa sve ostalo ćemo vidjeti. Dobro večer, zovem se Marija Krsteski, imam 18 godina, dolazim iz Pančeva i pevat ću vam od Elene Kitić Fobije. Izvali. Ide priča da u oku mom đavo stanuje, noći gore, jutra hladna ko led, da se svima samo pakao sa mnom raduje, jer tu ljubav ne stiže na red. Prepala sam se zato što mi je prvi put bio da nastupam negdje i nisam navikla niti na publiku, niti na ljude, neku poznati da je tu. Tako da ne znam, samo sam krenula da se tresem. Jer još uvek me lome fobije, da me isti kalibar ne ubije. Jer još uvek me ritmički ni u jednom momentu nisi bila u pesmi, intonativno dosta grešaka, a čini mi se kao da možeš, ali je ovo bilo dosta slabo izdanje. Šta vi misli? Isto, ja mislim to. Sad smo nekako postali surovo iskreni, ali nekako kroz prethodne dve nedelje sad već... Ali lažima ne možemo pomeći, znaš. Ja tebi mogu sad da kažem fenomenalna si i nastavi tako.
Ali ako budeš nastavila tako, to ja nije... Ja znam da mogu bolje, do... zato što trema me, ovako mi je mikrofon. Upravo ti pričamo o tome. Ukazujemo ti na greškice da bi ih popravila. Ukoliko ne budem prošla, prijavit ću se sljedeće godine i bit će bolje. Dobro večer svima, ja sam Sara Ristić, dolazim iz Petrovca na Mlavi, imam 21 godinu i pevat ću vam od Mahrine Šta šta šta. Luda nisam što u sebi blistam, tri noći za redom, bar još 300, ali nijedna ista, kaži hvala lepo. Hoću da budem sa tobom, hoću da budem i to što pre, hoću da budem sa tobom, jer ne mogu protiv sebe. Šta, šta, šta bi mi radio, kad bi mi se ove noći vratio? A šta bi mi radio, kad bi mi se dolazak isplatio? Tada mi je prvi nastup bio javni, tako da sljedeći put će biti mnogo bolje. Ovdje dolazimo, opet se vraćamo na ono čemu smo pričali, da slušate šta pesma hoće da kaže. Ona njega u refrenu bukvalno ga čika, provocira ga, ajde reci šta, znaš, kako bi ti to rekao, ne, šta ti ne radio, znaš, nego da. Pitaj ga, provocira ga da bi dobila to što želi, znaš, moraš imati malo kao između bezobrazluka i ženstvene ono neke energice, znaš, isto si imala falšića puno, tako da moj kompletan utisak je, da kažemo, nedovoljno intenzivan, a mislim da, znaš, kad bi ušla malo, kad bi se pozabavila ovim o čemu sam ti sad rekla, stvarno sam dobronamerna, iako ja iz ovog šova, ja ne znam da ljudi će me mrzeti sigurno, ali ja ne mogu da vam ne kažem, jer stvarno sam tu da pomognem svojim iskustvom, ono koje stvarno imam, znaš. Naravno. Tako da, kada odaberete pesmu, slušajte je i ono, doživite je. Ukoliko ne prođem, naravno prijavit ću se i sljedeće godine i bit će mnogo bolje. Dobar dan, ja sam Riziko i danas ću vam pevam pesmu Dvojaža, Uloge. Uomak mogu da vam pomenem samo da ovo nije tip koji bi svakodnevno pevao, jer sam detak odrastao na ulicama i koji je čitav život slušao rap i trap, ali ovo je iz moje duše, iz moje dubine duše, hoću danas da otpevam ovo s vama i da podelim. A odakle si? Iz Beograda. Izvali. Neću previše ni dodam informacije, ako previše ode, nisam zimnje publici, nisam uopšte, da kažem, ono, misteriozan, hoće budem što više zapitkivan i to je to. Da promenimo uloge, da ne tugujem, da ne tugujem, neka ide drugome da me ubije, baš ko ja nju nekad. Da promenimo uloge, moje drugove, moje kumove, voleo bih najviše da me zavole, oči lažive. Bolje da ne očekujem ništa nego da očekam previše, da se posle toga razočaram. Dokrnem se flašama za dan za dva, dokrnem se parama za dan za dva, dokrnem se samo lošim stvarima, da mi budeš senka za njih poroka, aje. Može se reći da sam ja delimično pola-pola u svakom pogledu, u svakom izdanju, bilo da je ovako kako sam maskiran i bilo da je privatno. Zato što ipak svako nas ima svoj ying i svako nas ima svoj yang. I mislim da svako nas zapravo ima tu neku, da kažemo, malo bolju, malo lošu stranu, ali ja sam i on i drugo. Promenimo uloge, da ne tuguje, da ne tuguje, je. Neka ide drugome, da me ubije, baš ko ja nju nekad. Hvala puno, hvala puno. Znaš se kome je posvećena ova pesma, znam da ti slušaš, to je to. Da, ja vidim da si ti... Želiš da predstaviš nešto drugo, ali si ovdje došao da nekom pošelješ poruku, je li tako? Neko... Pa na kraju krajeva da pošeljem poruku, ali ovo radim zbog sebe,
zato što pevanje generalno nije baš toliko cenjeno u mojoj porodici, maten je zabranjena tema, osim tog nekog pravca repa, i mogu reći slobodno da sad nisam imao baš toliko prilike da uopšte pokažem sve vokalne veštine, jer eto, ljudi ne cene to, mislim da nikom je porodici zapravo ne cene i to dovoljno. Jesi se zbog toga sakrio iza maske? Pa možda, ali recimo da je to više zbog toga, jer bi više volio da me kao čovjek na dana cene po tome kakav sam, eto, po tome koliko novca imam privatno ovako, i to je to. A pošto si rekao da kada bi sebe trebao da predstaviš na neki način, to ne bi bilo kroz ovu pesmu, sem u ovom momentu, jer te u ovom momentu nešto pogađa, kojom bi se pesmom predstavio, koja pesma si ti? Ja sam generalno rap, zato što sam inače, kažem, odrastao na ulicama i više sam te neki tvrđi fazon, ali recimo da mi je ovakva neki pravac muzike kao muzikalnost ipak negde u dubini duše leži i čuči kao nešto što sam ipak ja, negde duboko. Ali nije nešto bi svakako svakodnevno izvodio, jer nije ovo prilika baš svakodnevno da možete me čujete da pevam ovako nešto, to je to. Da, mi nemamo priliku generalno nikad da te čujemo sem sada. I možda si treba da izabereš neku pesmu koja bi te bolje predstavila. Ja osetim da ima bol u tvom vokalu, ali ne kontrolišeš ga sasvim, sasvim dobro. Tako da mislim da bi ti neka ulična pesma, ako si već dete ulice, bolje legla. Nastup je bio posvećen osobi koja me generalno možda i promenila pre neki možda duži vremenski period i koja me zapravo motivisala da počnem se bavim muzikom i da pišem tekstove. Imam dosta napisanih tekstova, ali nijednu urađenu pesmu do kraja, valjda iz tog razloga jer sam imao neki strah kako će nešto ispasti i mislim da sam ovim učešćem ovde razbio taj led po pitanju toga da ću nastupati u nekom periodu, da ću praviti opšte neku pesmu. Samo 36 kandidata moći će da produži u sledeću fazu takmičenja, a za neke od njih trka talenata se ovdje završava. Dobar dan, ja sam Ibrahim Demiri. Ja sam Željana Nisić. Ja sam Ema Duvrić. Ja lucam ako dozvolim, da vreme gubi došli s njim. Nema sad šanse da opet volim. Da ne čuje zlo, sve bit će po tvom, od brzine svetala po gradu je lom. Pevanje nije bilo dobro. Mislim da imaš tremu preveliku. Ti si mi više ovakav pevač za neke široke pesme. Ja sam Miloš, zovu me Stro. Ja se zovem Maja Blažovska. Ja sam Stefan Jevđić. Na stolu ključ od auta i pare što sam brojao. Došla treća riba, od piva se stomak naduo. Pogledala sto, u glavi svašta mašta, Gucci, sutnja, Louis, torba, oko vrata zlatna kajla. Kao nikada, srce na hiljadu je delova. Podignite čaše za poslednjeg bojema i prospite malo za one kojih nema. Reperi imaju poštovanje prema ženama, a ti ga nemaš. Bila si u pesmi sve vreme, ali si bila u falšu. Ja sam Marija Jevtić. Ja sam Dimi Ivanov. Ja sam Kristijan Stojanovski. Mamani mala genge, uzmi nešto bolje, dopali neće tebe, ne spusti tebi štolje. Ti se snađi, kada vratim film u glavi, vidim bedu i glad, ko će da plati? Sve je ko magija, zato gledam ko je živa, da bide moja kriva, opasna kao zmija. Otrov paraliza, na njuma sve da sija, nova štikla, nova svila, big budna brazilijan. Vidi se da voliš muziku, ali nažalost ne mogu baš svi koji vole muziku da se baje muzikom. Toliko prostačke i jeftino da čak nije ni zabavno. Ja sam Tanja Denić. Ja sam Nađa. Ja sam Tara Ivanović. Da ležem kola ispod duge, tvoja ispod duge, hoću tvoje ruke, samo tvoje ruke. Da ti sijam, samo da ti sijam. Vidi blistam noću za tebe, ej. Da ti igram cele noći, mirišam ti na kilijan, crne oči. Stvarno siješ, ali ne blistaš u pevanju, znaš i samo. IDJ Show. Bilo je danas? Svega i svačega danas, da. Ali odnosno na prošlu nedelju. Prošla nedelja je bila fenomenalna. Yes. Baš jako. Ja se nadam da ovo je ostali... Da će druga polovina danas biti... Oduševiti. Jer ja sve nešto nadam. Čekam, ali baš je ono... Ali nikakva se desa. Meni treba hrana više nego ikad. Isto, mora. Isto. Ajde. Isto. U prethodnoj sezoni IDJ Showa takmičarka iz Reljinog tima Amna odnala je pobedu. Da li Relja zbog toga osjeća preveliki pritisak da na nekog od kandidata stavi veto? Relja, nisi iskoristio još? Nisam. A i ovo mi je najteža pauza do sad. Nekako ovi kandidati...
Uzeli su mi energiju, ne znam, vama. Da, nisam iskoristio veto. Imao sam jednog kandidata prvi dan za kog sam se razmišljao, ali sam mislio da je prerano. A verovatno se... će sad biti prekrst za veto. Ali na kraju, mislim da svako ko vredi će doći do dokle treba da dođe i bez mog veta. Eto, njih dvoje su iskoristili. Ostaće nešto iza mene i bez veta. Če, da nismo možda standard malo podigdaš, pa kao tražiš spektakl. Jer tražiš da te neko, ono, znaš, zakuca. A možda je, ovo im je prvo, znaš, i svi imaju tremu, i svi nešto ne čuju dobro, i sve nešto neke problemi, znaš. A svi su van intonacije, van ritma. Ali nevjerovatni ljudi. Da. Prve nedelje smo imali dobre kandidate, druge nedelje nevjerovatno dobre, i onda je danas nekako sve čekaš da se pojavi neko, evo istina, neko izuzetan, koga za sad nije bilo, ali imamo još pola dana. A jel ste razmišljali o tome, da, evo, recimo, ja znam nekoliko izvođača koji su kao spektakularni izvođači u smislu muzičke zvezde i koji bi možda, da ih baciš ovako, imali slične nastupe. Pa da. A kako mi to da prepoznamo? Ima pevača koji pevaju top, ali su uvek u out of tune, malo. Ima i takvi koji su vrhunski. Ja mislim da se pojavaju tako da bi prepoznao energiju, znaš. E, to da. Energiju zvezde. Da, da, energiju zvezde, to ne možeš da omašiš. To ne možeš. Da, harizmu ne možeš, mislim. Tačno je da je na 200 metara od tebe, bar ja tako mislim. Ne, to definitivno. Da. Ne, može. Pevanje, ne znam, evo, samo razmišljam da, znaš. Da se ne ugrešim, tebi je to da kapiram. Da. Znate što mi je za sad vrlo prijatno. Previše ima ona i iskustva i kredibiliteta i svačega nečeg što je potrebno nama i ovom šovu. I ja se baš radujem da je ona tu sa nama i baš se sreći. Možda nas iznenadi sad i kao sednemo i krene. O, kakav dan, ovo je bio najbolji. Ovo je najbolji dan ikada. Da. Dobro, ja ću tako da verujem. Ajde, da. Super. Manifest. Svakako, nadam se da će me do kraja dana danas neki od kandidata oduševiti. Pa eto, možda ja iskoristim veto. Ćao, ja sam Alex, imam 20 godina, dolazim iz Kladova i prvenstveno se bavim muzikom. Imam svoj studio, pišem i komponujem svoju muziku i pišem medicinu. Prošle godine sam također učestvovao u sezoni 1 ovog šova, IDJ šova, i nisam zadovoljan svojim nastupom, zato sam ovdje ove godine da pokažem u stvari kako nastupam, ko sam ja i kako muziku pravim. I došao sam da izdominiram. Prošle godine sam prvenstveno krivio sebe jer znam da je moja greška bila zbog izbora pesme i svega ostalog što se desilo. Jednostavno okolnost nisu bile takve da ja prođem, ali zato sam ovdje ove godine da se popravim. Muziku vežbam, uglavnom potušam, ali većinu vremena sam za klavirom i komponujem, pa samim tim i vežbam svoje vokalne sposobnosti i tako dalje. Prvi utisak koji ljudi imaju u meni je, on je na furu, neću da mu priđem. To je to. Pa uglavnom ljudi misle za mene da sam na neki način čak i čudan, zato što radim stvari na neki svoj način i uvek ću da izguram nešto što ja želim u životu, tako da... da. Beograd, nisam gotivio do skoro Beograd iskreno, ali u zadnje vreme sam počeo da volim zbog društva i zbog svega i uopšte prilika koje se pružaju. Kad sam došao i skladovao ovde, meni je ovo, znači, ludnica. Životni moto bi mi bio da ne mogu da znam dok ne probam nešto. To je nešto po čemu ja živim i idem. A do sad nikad nisam posvetio pesmu nekoj devojci, ali to ne znači da neće se desiti u budućnosti. Iskreno nadam se da ću šarmirati koučeve nekom svojom unikatnom bojem jer smatram da koristim neki stil pevanja koji ne radi mnogo ljudi i baš zbog tog razloga sam siguran u to. Od mene očekujte u ovom šovu sve najbolje, svaki nastup će bude sve bolji i bolji i zezat ćemo se. Sve mi se čini kao da ne pripadam ovde, ko da sam proklet, problem dokle, ali odavde ne mogu da odem. Sve mi se čini kao da bar na da mi se dopadne život na sat ili dva, života sam pilot, ovde je nebo sivo. Iskreno, u odnosu na prvi nastup koji se desio prošle godine, ja sam prezadovoljan, tako da nemam nikakvih zamerki. Bolje za mene da opijem, da se napijem, a bolje za mene da opijem
meni se sviđa. Meni se sviđa. Umoran, umoran, bolje je. Hvala. Hvala puno. Koliko imaš godina? 20. Izgledaš kao beba. Hvala. Mi izgledaš baš premlado. Ali tvoj vokal je zato baš zreo. Hvala puno. I tako je pun nekog vazduha, tako je nekako, jako je prijatan i ti si meni prijatno iznenađenje. Hvala puno. Meni se ovo sve jako dopalo. Ja ti sad uopšte neću reći, evo, nek ti Darko i Relja kažu ono što kao dečaci, a ja ću ti reći da mi se ceo tvoj vibe, stvarno, da sam ti, ja sam ti verovala i meni si jako prijatno. Hvala puno. Aleksa, meni si super, baš imaš baritonsku boju neku puno. Da. Nekako, znaš, puniš mikrofon. Ja bih teo, ako možeš, jer nešto te čuje malo u neku visinu. Isto da bih to. Pa dobro, možda on i ne treba da peva. Mislim. Ne, hoću da čujem čisto Aha. ovako, on mi je super. Mogu samo refer neke pesme? Može, kako ne. Jer moje živo... Može, dobro je. Dosta. Hvala puno. Ej, hvala. Hvala. Ej, čekaj. Okej, okay, tu sam. Aj, dopevaj. Ali, vidimo da moram. Dopeo je taj ref. Jer moj je život igra bez granica, umorna priča, trganje stranica, na kojim ništa ne piše. Super. Super. Odlično. Super. Bravo, Aleksa, ajde. Super. Slobodno se. Dobro. Za sebe smatram da sam bio mnogo bolje ove godine nego prošle godine. Dobro veče, ja sam Mateja Milanović, dolazim iz Svilajnca i izvorit ću svoju autorsku pesmu. Nikad ti nisam rekao koliko lepa si kada se smeješ, oteraš mi sve probleme, ostale guliraš kad meni kreneš, ja. Nikad ti nisam rekao koliko želim da gledamo zvezde sami na klupi ili u vili, nije mi bitno kada sam kre tebe. Zadovoljan sam sa svojim nastupom, jedino mi je krivo što sam držao mikrofon mnogo daleko od usana i onda se nisam čuo kako treba, ali generalno sam sa svima ostalim zadovoljan. Trebao sam da kažem ti sve to odavno, nisam znao kako. Nikad ti nisam rekao koliko lepa si kada se smeješ, oteraš mi sve probleme, ostale guliraš kad mi ni kreneš, yeah. Nikad ti nisam rekao koliko želim da gledamo zvezde sami na klupi ili u vili, nije mi bitno kada sam kada tebe. Ovo samopouzdanje koje si imao na zadnjoj reči ti je falilo tokom cele pesme. Da si ga imao tokom cele pesme, ova izvedba bi bila bolja. Mikrofon se ne drži ovde, ja te pola nisam čuo. Mi smo ti pokazivali da... mikrofon se drži ovako ovde, bukvalno pola teksta nisam čuo, čuo sam da je refren lep i lepo je, sad je... Lepo je to što si joj sad rekao, sad će čuti. Vidim sebe u daljoj fazi takmičenja, mislim da je Relja skapirao u kom sam ja fazonu i da mu se to svidjelo i nadam se da sam uspeo da dovoljno utičem na njega da prođem dalje. Ćao, ja sam Angelina Klinić, dolazim iz Kosovske Mitrovice, imam 23 godine. Pevaću Magnum od Edite. Izvoli. Najde. Ako je ovo ljubav, hoću da budem sama, une, unana. Kida me svetlost dana, u venama bezbroj grama, tebe, drama. Pa, iskreno, svojim nastupom sam zadovoljna, ali ne u baš velikoj meri, zato što nisam uspjela da dam maksimum jer me je pojela trema. Ubijaš me, ubijaš, rane ne postoje. Ubijaš me tom lepotom, piješ suze moje. Magnum bih preživjela, ali neću ove usne tvoje. Malo emocije mi fali, znaš, kad pevaš. Ne, kao da ne uživaš do kraju, inače...
Zato što se tresem od glave do pete, bukvalno. A to fali, znaš, da se smiriš malo i da možeš da daš emociju, pošto vidi se da pevaš lepo, da ti je boja lepa, ali to se ne čuje, znaš, u emociji, a ova pesma je, traži takvo pevanje, znaš. Naravno, ukoliko prolazim dalje, vidjet ćete sve moje emocije. Ja se zovem Tamara Mandić, dolazim iz Kragujevca, imam 21 godinu. Najviše što me raspolože u toku dana jeste pevanje i apsolutno sviranje klavira. Sviranje nekih možda zaboravljenih komada i možda igranje odbojke. To je definitivno nešto što mi ide. Moja najveća podrška je zapravo moja porodica, moja majka, otac i sestra i moje malo bebče od sestre. U ulozi tetke je nešto najlepše na svijetu što može čovjeku da se desi. Tata je muzičar, tako da smo tu malo u nekom sukobu, možda čak i generacija sukob. To bi bilo pre, jer muzika tad i muzika sad nije ista, ali i tata je u ulozi podrške. Naravno da bih voljela da prođemo top 12. Kao, bit ću skromna, ali šta da se radi. Takmičenje na IDJ show vidim kao jednu izvrsnu priliku za mene i za moje vokalne sposobnosti, što je zapravo moj cilj da pokažem. Narodu bi poručila da se dobro spreme. Tvoj glas, oni te traže, ti misli na nas. Kažu mi da će te pojesti mrak. Vodi me negde da ne znaju trag. Pa zapravo ja kada pričam o konkurenciji, kada razmišljam o tome, kažem da sam jedino sama sebi konkurencija. Ta Hanuma oči ti umivala, olovne oklope. Mislim da je prva kandidatkinja koja pevala Sanjinu pesmu, da je to bilo kako treba. Stvarno, mislim, vidi se da si pevač, pravi pevač, kako, bar ja tako to osjećam. I to izgledaš da imaš i tremu. Da, malo. Ne čuje to u vokalu, to mi je, htio ti kažem, da li možda ne otpevaš još neki refren, nešto te čujemo, evo, ne znam. U oči da me pogledaš, ti bojiš se da ne vidim da više od nje voliš me. Moja koža i telo zauvek pamtit će dodir koji jednog dana sve značit će. Meni si super, baš mi zvučiš dobro. Mislim da samo treba da nađeš pravu pesmu koja tebi leži, inače imaš baš potencijala, je prelep vokal i čisto pevaš. Znači, hvala. Svoju karijeru zamišljam kao jedna blistava lopta koja se samo širi i širi iz godine u godinu. I da bude bogata nekim lepim pesmama. Ja se zovem Višnja Milkić, dolazim iz Mladenovca. Moje umetničko ime je Cherry Vibes i za vas ću prezentovati moju autorsku pesmu. Ja sam muzičar i tekstopisac. Inače repujem dugi niz godina, ali je moj rep s godinama evoluirao u muzički pravac koji se zove Urban Jazz.
tako da predstavit ću vam novi muzički pravac. Ajde. Hvala. Inspiracija me posjetila, opet sam osjetila prisustvo u vazduhu, klecanje u kolenima. Ne želim da znam, ali moram da te pitam, da li došao si samo da ne bi ispao. Teraš mi inat da to jasno vidim, meni si bio najlepši, ti misliš da se stidim. Moja odluka je presudna, mogla sam biti isto pored tebe, ona koja sada poklanja ti život. S obzirom da sam imala upalu grla i temperaturu do juče, veoma sam zadovoljna. Ti si taj, ti si taj, a jasno mi je da je kraj. Inspiraciju pronalazim najčešće u tišini svog bića, iz sebe crpim inspiraciju. Čekaj, stani, moram još ovo da pitam, jel u tvojoj mračnoj sobi dalje svetli moja knjiga? Čekaj, stani, samo još ovo da pitam, jel u skrivenoj fascikli još postoji naša slika? Hvala. Bravo, bravo. Meni je ovo super, baš mi je originalno, baš neki jazz, rap, mislim. Jeste logično da krene od mene, ali ja bih volio, pošto je baš ženska, da krenemo da od Nataše, da je Nataša kaže kako ja sam kao ženu to bije. Tobom. Hvala. Pretpostavio sam. Ja sam oduševljena tobom. Hvala. Ti si jako dobar tekstopisac. Znači, ovo, jer tekst si pisala sama, da, ja? Da. Znači, bukvalno naježila sam se u par momenata. Hvala puno. Baš imaš lepe slike, božanstvene. Hvala. Rap deo ti je bio jeste, ali sve vreme je rap. Nekako ti si na početku ugradila kao da je evoluiralo dalje od rapa, kao da rap sam po sebi nije dovoljno dobar. A super ti je rap. Super ti je rap da. I ovaj pevački, da, na početku malo nisi ga ukačila odma, ali uopšte me to ne zanima. Znači, fantastično je sve ukupno i prelepa si, prelepa, prelepa, i to što si došla bez šminke mi se baš sviđa. Ove, ja, stvarno, ja ne vidim na daljinu, stvarno. Ja vidim. Baš mi je onako, baš si mi divno, prijatno iznenađenje. Ne, dobro si opisala rap, jazz, neki. Da. Baš tako zvuči. Odličan ti je novi pravac. Da, da. Hvala puno. Ukoliko prođem dalje, volela bih da budem u timu osobe koja je najviše ogledalo moje duše. Eto, tako da se izrazim, stvarno mi je sve jedno, uopšte nemam posebnu neku želju. Tako da univerzum će sve to namestiti. Dobar dan. Ja sam Magdalena Filipović, dolazim iz Beograda, jako sam uplašena. I pevaće Savo i Dunav od Breskvice. Hoćeš da popričaš s Natašom malo da te opusti? Ne, imaš svu našu podršku, navijamo za tebe. Udahni, uzmi sebi vreme i daj najbolji deo sebe. Ok, može. Može. Se život pored tebe nisam bio, tri noći sam pio, baš je težak ovaj život. Na nastupu sam se jako uplašila, skoro pa nisam zaplakala. Sad u nama, opet se kutrovi, šta će s nama? Po nebo nek se otvori, šta će s nama? Noćas da se dogodi, kad u srce me pesma pogodi. Magdalena, Magdalena. Nemoj da se plaši, super si, vidiš kako publika reagira. Jer, ko je najstrašan od svih? Ja sam najstrašniji, ko je? Pošto se koga se najviše bojiš? Bojiš. Pa možda malo relje. I hoćeš da izađem da otpevaš? Da se... Ne, plašim se vas, plašim se mnogo ljudi ovde. Nikad nisam pevala pred više od dvoje ljudi možda, tako da, da. Ako hoćete mogu ja kapelu da vam otpevam. Jako je slatka. Jako, a znaš šta, i ovo je muško-ženska, znaš, prvo si išla u muški ton, ja pokušavam sada ti, znači, zahtevno je to, mislim, ne, znaš, ja, ali... Ja možda bi mogla bolje da otpevam kad sam a kapela nego sam. Ajde, ajde. Sad u nama, opet te kutrovi, svaka rana, ko nebo nek se otvori.
šta će s nama noćas da se dogodi kad u srce me pesma pogodi. Dobro. Jako slatka. Jeste. Jako. Stvarno si slatka i ja mislim da je tvoja najveća pobjeda što si izdržala bukvalno te ovaj nastup, a ako se budemo videli sljedeći put, sigurno će ti biti lakše. U daljoj fazi takmičenja vidim sebe, a i nadam se da ćemo poraditi na tome da ne budem toliko uplašena i da imam bolji stage presence. My name is David Ellis Caton Jr. I go by the name of the Eurotrip. I'm from Brooklyn, New York, 27-year-old singer, songwriter, producer, and leader. My biggest strength is recognizing that I am imperfect, recognizing that I need to constantly improve, recognizing that every single day I need to be better than the previous day, that I need to follow in my purpose. I unfortunately suffer from being a perfectionist. New York today, I'm gonna be honest, I love my city. I love where I'm from, it's beautiful, but really we need guidance. Honestly, much like the rest of the world right now. Me personally, I don't like to compete. Like I said, I'm here for my reason, my purpose, and I have to follow in my purpose. What other people are doing, truthfully, is not my concern. DeVito, yes, I want to salute that man, DeVito. He is incredibly hardworking. And with that being said, you know, I reached out to him for the collaboration and we made it happen. We got that thing out and I'm just grateful. Again, grateful. I'm here with both of my brothers. My brother Ace Arnold, who is absolutely up next. He's already done an incredible collaboration with another Balkan artist. Again, salute to the Balkans. My brother Nines Oba, he's coming up right after him. He's under construction. I'm getting him prepared. So they're under construction right now. And it's almost time, but these are my brothers and we're here. I want you to expect an imperfect human. I want you to see me right in front of you. I want you to see the development right in front of you. And I want the people to hold me accountable. I expect you as the followers to correct me, hold me accountable so I can complete this mission. I need this. So, vidimo se. Look, hey Serbia, I need to hear y'all make some noise. Yes, sir. Hey, let's get it. Look. Lenny, you a genius for this one. Yes, sir. Look. I said I'm feeling like God watching me closely. I know myself is the only one that can stop me. Letting go of issues, getting closer to clarity. Hard to stay faithful with all the women in vanity. Bottle popping and sexes, then we make a movie. Morning after with no confusion. I play positions, I'm never yours so you'll never lose me. I'm grateful for the opportunity. I'm grateful for the platform to spread the message. And I'm just happy to be here. Just know you are not strange. It's okay, all right? This is more than music. This is deeper than that. We here to bring a voice to the voiceless. Do you understand me? All races in all places in the building right now. Let's do it. Terminal One shit. Love. Make some noise! Sorry. I appreciate you. Seriously, thank you. I really do. Darko, morat ćeš ti ovo da ljudi ne hey, testirali moj engleski. Your name was David? I go by David Caton Jr. My artist name is The Eurotrip. And where are you from? I'm from Brooklyn, New York, born and raised. But where I'm from is not as important as where we have to go. Yes, sir. Ja se osjećam bolje nakon ovoj epoke. Budi moj guru. How do you find out about the IDJ show? Well, listen. Y'all have some incredible talent in Serbia, in the Balkans, in Croatia, Slovenia, the list goes on.
I've actually had the pleasure of meeting and working with some of y'all amazing artists. So that's how I'm aware of IDJ Show. Man, thank you for inspiration. You are thank you. Lovely, thank you for the opportunity great. And the platform. Seriously, yeah. Thank you. Thank it's you. A lot hope of people to see afraid. You again, bro. Great, thank great you. Thoughts. Thank you for a great message. Thank you, sir. Bye much bye. Appreciated. Thank you. Have a great day, y'all. Terminal One shit. Hola, Darko. Dobar dan, prvenstveno svima. Ja se zovem Emilija Vučković, dolazim iz Despotovca, imam 21 godinu i pevat ću pesmu od grupe Hurricane. Volim te do neba. Ajde. Daleko je more, a da li bi malo plivali? Daleko marina, a da li bi se malo vezali? A da li, da li, da li može bez tebe, može? Al tugu krije, da li, da li nam kipi ljubav da pamotna, ja volim te do neba. Neka me slome, lome, volim te do neba. Stvarno verujem da ću uspjeti da napravim veliku karijeru i da ću moći publici da predstavim ono što ja jesam, ono zaista. I mislim da je to i cilj i ključ svega. Ja volim te do neba. Neka me slome, lome, volim te do neba. Neka me popiju na ek sve kako treba. Neka, neka grizu srce je od meda. Neka, neka jer te volim sve do neba. Hvala puno. Veoma interesantnu boju, znaš. Veoma interesantnu boju, bravo. Hvala puno. Neko vibrato interesantno, nego malo si mi niska celo vreme. Ako može li da te čujem nešto u solo ovako, bez muzike, čisto da vidim kako se snalaziš, pošto vidim da ima potencijal u tebi. Ovaj, može ova pesma ili nešto drugo? Bilo koja, neka druga, evo. Dođi da te omađijam, da ti sijam, da ti prijam. Ja bez tebe noću lutam, čini bacam, pravim zijam. Stalno kao da je, da, da on malo. Ali malo. Da, nijansa. Da pravim, pa da budeš moj grubijan. E, pola tona u melodajnu. U studiju bi ja ispio samo što da, ti da, da, da. Da smo u studiju. Ja se stvarno izvinjavam, malo imam tremu. Ovo mi je prva audicija u životu. Pazi ovako, ovde se dešava nešto neverovatno. Da je svaki put. A to je bukvalno... A ja mislim da znam šta je problem, zato što postoji nekoliko dana u mesecu kada se ženama ovo dešava. Da, kad je četvrti ton. Da. Da, da. Okrenuli smo od hosta. Dobro, izvinite se. Ne, ne, da, stvarno. Darko zna o čemu pričam. Relja, tebi ću reći. Da, da, ja ne mogu ni da pretpostavim. Ja mislim da je ovaj, to zato što si fenomenalna i kontinuirano... Niska. Nekad niska, nekad visoka. Znači, bukvalno, ali falš koji je kontinuirano, ona ga drži. Jel da? Vidi, možda je, da ne ulazim u to, ja volim da kažem sljedeće, imaš potencijala stvarno velikog. Ne, ovdje su samo hormoni, verujem. Da, da, da. Tako da ja mislim problem. Da se vidimo problem. Uskoro, ozbiljno. Da te čujemo još jednom. Mislim da se, da se vidimo uskoro još jednom. Hvala vam puno. Hvala ti. Ćao. Ja se svakako nadam da ću proći u sljedeću fazu takmičenja. I što se tiče samog tima, pa neka to bude Nataša. Stalović Andrijana iz Mladenovca, 20 godina. Pevat ću vam pesmu. Koja pesma? Nema veze, ajde. Pustit će. Suze za kraj od Anice Krstić. A, može. Da bolje moglo je
duže bi trajali. U ime ljubavi sve smo učinili. Ti gazio si srce moje, a ja sam ti dopuštala. Jedno drugo mi smo bili, loša procena. Pa u ovom takmičenju bih želela da postignem veliki uspjeh, kao i svako ko dođe ovdje želi da pokaže sebe u najboljem svjetlu. Kao ja, svi druge mogu da te vole. Kao ja, za zrno ljubavi da mole. Od hiljadu njih jedina znam, suze ti čuvam za kraj. Ona plati? Da, misli da da. Kukao mi je glas na kraju, a kod kuće jako bilo bolje. Samo u suze ti ne diraj me. Jel ti to plačeš? Ne? Da, nego imaš neke šljakice na vrtima, jel? Mi ovdje diskutujemo da li plačeš. Samo nešto... imam preveliku tremu i nije mi dobro, sva se trese. Da, nešto se desilo. Desilo se da si blokirala potpuno. A kad bi čula svoje neke deonice, znači, bukvalno deonica, jedna, ovako kad bi uzela, ne znam, 5 sekundi ili 10, perfektnih. I onda... I onda debakl. U sljedećem krugu takmičenja, pa, ja bih voljela iskreno, ali baš zato što mi je pukao glas na kraju, iskreno... Mislim da neću proći, ali voljela bi naravno. Ja sam Željana, dolazim iz Jagodine, imam 20 godina i bavim se TikTokom. Možda me znate, a možda i ne, većina, nadam se. Pa uvijek kažem, nije lako, ali jako. Jako volim da snimam TikTok, volim da snimam live-ove jer tu dosta ljudi dođe, podrži, komentariše, ja pričam sa njima, oni sa mnom i tako sve u krug. TikTok je nekako postao toksičan u zadnje vrijeme, ali dobro, ja se držim jer volim to da radim. Imam preko 800.000 pratilaca na TikToku. Nadam se da uskoro Milka stiže. Pozitivno uvek. Većina sad počeli su i da koriste neke ružne riječi, da iskorišćavaju ljude po TikToku, ali ja se držim svog nekog stava. Prirodna sam i komuniciram na lijep način sa mojim ljudima. Ja sam bila malo više povučena osoba dok nije TikTok došao, pa sam se malo više opustila. Kažu neki da sam jako naivna i možda i jesu u pravu. Jako sam dobar prijatelj i znam da čuvam tajne. Imam jako veliku tremu, prvi put se isprobavam u ovome. I ne znam kako će izaći na kraju sve to. Ja sam se prijavila iz zabave, čisto nisam znala da ću da prođem, ali sam prošla, tako da se trudim da pokažem šta znam i da ja to mogu, pa ako budem u budućnosti mogla, što da ne. Volim da pevam sa svojim fanovima na live-u, naravno pod tušem. Volim da pevam sa porodicom, na nekom slavlju, nekako me to raspoloži. Ako danas ne budem dobra na audiciji, prijavit ću se i sljedeće godine i potrudit ću se više, naravno. Želim da navijate za mene i poželite mi sreću, a ja ću naravno dati sve od sebe. Osjećam da koža mi je tesna, tužno zvučim kao ova pesma. Preko noći postala sam svesna, da bez tebe ne znam trezna. Osjećam da mamurno se budim, kao da bih mogla da poludim. Stegnem zube i učutim, ko da razum gubim. Nastup mi je bio jako loš. Ali ne mogu tako da kažem to sad. Ali kada jutro osvane, stvarno svoja loša postanem. Znam ja dobro kada dostaje, sunce mjesec ne poznaje. Treza,
Osjećam da koža mi je tesna, tužno zvučim kao ova pesma. Preko noći postala sam svesna da bez tebe ne znam. U svom nastupu bi promenila pesmu, izabrala bi nešto što više meni leži i promenila bi jako, jako veliku tremu koju imam. Mislim, kako išla pesma, sve si bila bolja, ali mislim da daješ mnogo malo od što možeš da daješ. Imaš nešto po socijalnim mrežama, nešto? Na TikToku sam uglavnom. TikTok? Da. Snimam TikTok, live-ove, imam 800.000 pratilaca i tako. O, bravo, bravo. Mislim, vidim da imaš, to ti kažem, ali ovdje kao da ne daš mi to što daješ sigurno na TikToku. Tresu mi se ruke, utrnule su mi bukvalno koliko sam se uplašila. Nikad nisam ovako bila. Dobro, nije isto, da, na TikToku si sama na svom mjestu. Ja imam tremu na TikToku. Da, vidiš, obrnu. Možeš još nešto da nam otpevaš, bar malo da čujemo. Ajde, neki refren ili nešto. Bon voyage, idi ljubavi moja, sve sam dala da bi bila tvoja. Bon voyage, kažem ljubavi moja, idi sad, budi sam. Bon voyage, kažem ljubavi moja, idi... Nema veze, pogrešila si tekst, ali mnogo bolje bilo. Mnogo bolje. Mnogo bolje je bilo. Znači, ti si jako muzikalna i voliš muziku jako, jel da? Jako, jako od malena. Ja sam to osjetila baš čim si izašla i baš voliš muziku. Ali moj kompletan utisak je da apsolutno postoje elementi da kažem da prođeš u drugi krug, samo da malo... Da se opustim. Spremi se, nadam se da sljedeći put bit ćeš mnogo opuštenija. Važno? I budi hrabra, da. Slobodno. Da, da. Hvala puno. Ajde. Ćao. Vidimo se, ćao. Zdravo, ja sam Lista, imam 22 godine i dolazim iz Sarajeva. Pjevat ću vam svoju autorsku pjesmu. Zaboravila tekst koji sam ja napisala, nisam baš zadovoljna. Pa kako se buniš na tvoju melodiju? Na svoj tekst. Zato što svaki put sebi kažem, nemoj da zaboraviš tekst i sama sebi slutim i to se desi. Ali, eto. Ne, imaš talenta stvarno, vidim da je pišeš lepo i sve, ali isto si mi isto kao uplašena, kao ne znam zašto čovječ imaš. Možemo ponovno ako ćete. Može, ajde nešto drugo. Nešto drugo? Nešto drugo, evo neki refren nešto. Jedu moju isto, jer imam... Može i tvoju, tvoju, tuđu, šta god. Noćima slane bisere, spuštala niz obraze, ma koliko treba i da ti naplatim sve. A nisi ti sav svoj, ja bila sam ti broj, samo voliš ti da glumiš, ne zovi me kada shvatiš. J'ai pas le time pour toi, j'ai pas le time pour toi. Sans moi tu cours ou tu sais pas, j'ai pas le temps pour toi, j'ai pas le temps pour toi. Sans moi tu cours ou tu sais pas. Voilà. Ali, definitivno imaš originalan izraz, tako da... Hvala. Nadam se da ćeš pokazati još više ako se vidim u sljedećem. Nadam se. Hvala ti puno. Ćao.
special. Dobro večer, dame i gospoda, IDJ Show! Hello, kako ste? Hello, hello! Ja sam Mića Jovanović, Ćomi Boj, Nataša Bekvalac, prelepa si, volim te. Hvala takođe. Mislim, uz dužno poštovanje s vam. Da li smo spremni večeras spremni za jedno smo. Džuskanje? Da. Pevamo original. Opa! Ajmo! Yeah, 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 yeah! Yeah. Moja miljenica je Nataša Bekvalac, a volim te ako ovo budeš gledala i naravno volio bih da budem u njenom timu. Falit ću ti sve što jesam, pitat će te srce gde sam i bit će sve baš kao pre, al mene biti neće, nemoj da si u problemu, samo sam ti digo cenu. Neće le usne tvoje, hoće što je bilo moje. Ne vole me što sam zgodan, što sam dobar, što si miran. Ah, mili moj, svaka kopija bi da bude korigina. Ajmo! Aj, DJ! Ej, ej! Hvala puno! Pa ja mislim da je on svoj glavni cilj ispunio, to je da ga ti vidiš. Ja sam njega videla i... Ćomi Boj na Instagram, poslao sam ti poruku za pratim. Hoću, obećavam. Mislim, prate me i drugi tako poznati. Da, jasno. Nadam se da sam vas bar malo razveselio. Jesi, tekako. Ti si prav show, mene. Ali bukvalno jesi i hvala ti, hvala ti, hvala. Da je bila dobra energija, solidan ovaj scenski nastup. Ako budem prošla, očekujte neočekivano. Treba što sami sebe otvore da nam skrate muke. Ne, stvarno, hvala ti. Hvala, bio si... Volim vas puno, to je sve valjda, jel? Valjda. Ja bih sad idem kući, žurim na bus. Ćao. Živio. Kako kralj. Što se konkurencije tiče, bila je jako slaba, ja sam najbolji, najljepši i bit ću top ukoliko krenem dalje. Dobroveče, ja sam Vladimir Bulatović, imam 24 godine i dolazim iz Kraljeva. Pevaću Laku noć od Dženana. Wow. Ajde. Ajde. Znaš da si tu, šta god da kažem, šta god da slažem, tebe ne mogu. Znaš da si tu, tečeš u krvi, nemir u prvi, tebe ne mogu. Ovo je dobro. Laku noć, tamo gde si možda svanulo je. Bravo, konačno. Dobar. Dobar, dobar. Pa, IDJ coachevi su mi svo troje top, ali ako bih prošao dalje, najviše bih nekako volao da budem kod Darka Dimitrova. Laku noć, tamo gde si možda svanulo je. U snama ti oči sklapam, još je sve to moje. Jesen će, tamo gde si možda cvetalo je. Ti bar znaš kada imaš sve, a premalo je. Boja. Darko, sad sam teo te pitam, je li ovo neko Boja? E, ovo je Boja, kombinacija sa pevanjem čistim, lepim, bravo, kontrola glasa. Malo visina mi je pukla na kraju, ali to je zbog suvog grla malo, izvinite. Vidi, greške svi mogu da naprave, ali ti se brzo izvadio, produžio kvalitetno, to je mnogo bitno, znaš. Zahvaljujem. Brzo izvadio. Pa tako je, realno je. Ako ti pevač se vidi, gde može se snađe, ti si baš snašao. Upravo tako. Super. Meni se dopadaš. Stvarno mi se dopadaš i imao si
lepo si otpevao ovu pesmu. Znači, lepo, presladak si dečko, kao neki svetli Grkon. Znaš, oni... Jesi slušati grčku muziku? Pa slušam generalno. Ja znam svetle Grke kao. Da, da. Kao Grk, ali svetli. Ovaj, tako da je moj utisak jako pozitivan i ovaj, mislim da ćemo da se gledamo u sljedećem krugu. Hvala vam puno. Ništa, želim. Ćao. Ja sam Aleksić Emile, dolazim iz Loznice, imam 21 godinu i bavim se muzikom i studiram defektologiju. Nisam štreberka na fakultetu, ali dajem ispite. Okej je. Pa ja sam dosta onako harizmatična, vesela sam, volim da ljudi oko mene budu veseli, onda tako, volim da se družim. Da imam čarobni štapić, izlečila bih sve ljude ovog svijeta i dovela bi mir u svijet. U svijet. Moj životni moto je preko trnja do zvijezda. Mislim da generalno u životu, da bi došao do onoga što želiš, moraš da prođeš, da imaš neke padove, uspone i tako. Moja mana je što nemam granicu ni u čemu i onda sve hoću. Hoću da stignem i da dam sve ispite, hoću da izađem u grad i onda nekako ne brinem toliko o sebi, ne spavam dovoljno i onda eto, to je nešto što mi zameraju. Pa moj san je da uspem i u muzici, ali da uspem i u životu, da se ostvarim kao majka, da imam porodicu, da imam lep život. Očekujem da će, biti konkurencija, ali nadam se da ću se pokazati u najboljem svetlu i da ću biti dobra. Publika od mene može da očekuje kada se opustim dobru žurku, lepe pesme, da pokažem i emocija i da pokažem to neko džuskanje, neku lepu energiju. Rekla sam, nemoj posle kao da te nisam upozorila. I htjela sam, da ruke dignem kao da se nisam borila. Ljubav boli, ali ja sam toga svesna. Danju ponos gori ko vezu Vijetna. Svi smo došli sa istim ciljem, tako da što veći uspeh je bolji za sve nas. Sija, sija, sija grad, čak i da sam htjela, sam da ne bih dio voljela. Na tebi sija samo sad, o kad bi znali koliko sam te noćas voljela. Ok. Dopada mi se tvoja pojava, tvoja energija, dopada mi se tvoj vokal kad je nisko, dopada mi se pesak u vokalu, ali kad god je trebalo da odeš malo gore si se povukla, ja bih da čujem kako tvoja boja zvuči kad se malo pusti taj vokal, jer nismo, svaki put kad je trebalo si se stegla i ništa nije izašlo. Rano, rano nebo zemlju ljubi, rano došli dobri ljudi, prijatelji svi, ali nisi ti. Okay, Hvala. Mislim da imaš potencijal da je ovo eventualno dovoljno za sljedeći krug, ali da bi onda morala mnogo više da nam se daš. Ja, bar mi se čini da tu ima sa čim da se radi, ali opusti se. Sve što sam pogrešila i to na čemu treba da radim, lijepo su me posavjetovali, pružili su mi podršku i... Ok. Pozdrav svima, ja sam Tija Miljanović, dolazim iz Zagreba, imam 20 godina i ja ću pijati svoju autorsku pjesmu To nismo mi. Zvali. Osjetim poglede tvoje, ruke što govore svoje, ne
san spojeni, mi krademo dah nošeni. Mislim da se razlikujemo dosta od kandidata po tome što mogu donijeti neki novi zvuk. Mislim da imam drugačiju energiju na pozornici i sigurna sam da mogu donijeti nešto novo. Vatrene stihije kopne, ostavljam svakome svoje. Ruka što daješ ne može, moju dati mi. Hvala. Bravo. Tija, tako? Da. Interesantno. Super izgledaš, baš si mi za scenu ono. Ko je radio pesmu? Vlaho Arbilić, ja i Mihovo Šoštarić. E, da mi pozdraviš Vlaha, stvarno odličnu pesmu ti uradio. Da ne pevaš ovako božanstveno, rekla bih da si top model. Hvala. Ovo je... Možda i jeste. Možda i jeste. Nisam. Vidimo se. Mislim da si svakako neko od koga možemo da očekujemo zanimljive, dobre stvari. Da, da, hvala, da, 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 da. Hvala. Bravo, odlično. Ćao, Bog. Što se tiče uspjeha ovom natjecanju, voljela bih da to bude spontano i nekako da sve bude prirodnim putem, neću se previše zamarat, pa što bude, bude. Dobro večer svima. Moje ime je Mina Mojkić. Ja dolazim iz Zemuna, imam 25 godina. Večera ću se predstaviti sa pesmom Melek od Edit. Trema. Svaki sat, svaki sprat, ja sam brojala noćima ispred tvojih vrata plakala. I kad ljubav u sebi ne osjećam, ne dam ja na tebe moje. Vidim sve, čujem sve, sve predosjećam. Nisi lep, nisi dova, nisi čaroban. I čini mi se po nekim reakcijama žirija da postoji mogućnost da prođem dalje. Moj si, moj melek, moj bol. Kako da poredim s tobom kraj? U oči dogledam te sad, ko dete u porušen grad. Darko se udubio. Darko nešto piše, čekaj. Možda kakva je boja? Boja ima super. Mislim, odlično pevaš, imaš intonaciju super. Malo mi još fali emocije. Malo mi to fali, pa što ovo je baš takva pesma koja je 90% izvedbi je emocija. Inače imaš, ono, tačna si. Ne bežiš od intonacije, samo to mi malo fali, inače mislim da si dobra. Najviše bih voljela da radim na svojim tekstovima, na svojim pesmama, tako da u budućnosti negde publika bi to mogla i da očekuje od mene. IDJ Show. Veliki pozdrav, moje ime je Stefan Maroš. Ja sam Hana Milović. Ja sam Marija Spasevski. Guzu ima kao Lady Gaga, savršena, tako fina je i mlada. Meni ona je baš sve to, crna zima mi je leto, na kraju dana ona jedina je svetlo. Gde da idem, kada? Nijedan segment tvog repovanja nije previše dobro. Ti si se malo nekako, čini mi se, čak i mučila. Uhvatila si se u koštac sa jednom jako teškom pesmom. Ja sam Dušan Stojanović. Ja sam Milica Nikolin. Ja sam Tijana Mišić. Ja sam Mario Rangelovski. Hvatam taj zalet ko Davis, kocke se slažu ko Tetris. Na leđima lav kao Memphis, braća na okupu, manije prestiž. Moj si lom, moj si slom, moj si brodolom, ja u tebi sve sam naš. Baš mi fališ kao dani što nedostaju, a da je sreće da te sretnem bar u prolazu. A mogli smo u tvoje, da nisi prevario srce moje. Taman mislimo da sad ćeš da udariš, ti se kao uplašiš. Fali ti još malo stava, fali ti malo drskosti. Ja sam Ana. Ja sam Tatjana. Moje ime je Sara Milikić. Ubiješ me, ubiješ me, ubiješ me.
još tečeš mojim venama. Ovo nije pesma u kojoj si pokazala svoj pun kapacitet. Svoj izraz moraš da daš do maksimuma. Znaš, ovdje se čuje da si nesigurno. Bilo je nestabilno. Više uživaj, nemoj da se plašiš. Ako se plašiš, to se čuje u glasu. E, čao, pozdrav svima. Ja sam Harry Limo i ja sam iz Beča, normalno iz Burgenlandu. Ja sam tekstopisač, ja sam reper, pevač i umetnik. I danas ja pevam moje pesma zove Energija. Prvi strofu je na nemačkom, a drugi na srpskom. Kidanje. Može. Energija, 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 energija. Aj DJ, aj DJ, aj DJ. Sa aj DJ show sam čula od Instagram i od YouTube. Sob ti energy gave und dem fasene mis a sie von mich fallen sind doch hinter mein rücken hab's mehr sam mi a moje nastup bilo je top a stvarno ja sam tako happy, sve je bilo dobro, a atmosfera je bilo dobro i da i ruke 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 ruke, ajmo, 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 energy. Ajmo, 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 ajmo. Ljubav me okružuje, u dobre ljude verujem. Bolje beži od mene, ako hoćeš da padnem. Pišem istoriju, ko Aleksandar Veliki. A bit ću upamćen, ko Hari Veliki. Ma koliko front bio jak, imam svoju podrušku. Sa neba to je znaka cila. Pruži ruku, vrebam plen kao lav. Tvoja zavist nometa moj lov. Dušmani, sarvam je krivo. To je se lavi od zla nedodirljivo. Ich hab die Energie und den Fall Misa. Als sie von mich fallen sehen, doch hinter meinem Rücken hab ich mehr Sami. Ich hab die Energie und den Fall sehne Misa. Ey, hab ich mehr Sami. Da da da, Hari Veliki. Oh da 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 da. Aimo, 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 aimo. Ajmo, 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 ajmo. Ej, samo tako, samo tako treba. Samo tako, samo tako treba. Ej! Hvala lepo, hvala, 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 hvala. Hvala. Hvala lepo, stvarno. Hoćeš da mi pošliješ pesmu da je slušam? Ovo je tvoja stvar? A koji? Ova pesma, koja? Moje. Is this your song? Yeah, my song, da. Are you gonna share it with me? I wanna listen your song. Može, ja te pošalim na Instagram. Ajde. Niga ti ništa na Insta. Kako, brate? Niga ti ništa na Instagram. Yeah, tell me your name. Harry Limo. How you spell it? Harry, H. Okay. A. to L, like Harry Potter. Harold. Like Harry Potter? Yeah. Then L, A. Dobro. M, O. Okay. I got you, man. Hvala lepo. Hvala. It's gonna be easier to me to speak Serbian, if it's okay to you. Može, može, da. E, hvala ti, brate, mnogo si mi pomogao. Meni ovo sve baš strava, to što si imao neke greškice, nebitno mi je, zabavio si nas, pesma mi je, jel, nekako baš gotivna, pozitivna. Top. Za pred kraj ovog dana nešto što nam je trebalo, tvoja energija je nešto što nam je trebalo. Koliko imaš godina? How old are you? Imam 28. Znaš kao znam po nešto.
šali se. Koliko? 28. 28. Strava. Meni je ovo sve bilo super zabavno. Super je, stvarno. Mislim, vidio si ljude. Ja bih slušao, ono, je li imaš ovo na netu, ovu pesmu, okači? Sad nema u internet, to je jedan novi pesma. Novi ali pesma? Imam pa drugi pesme na YouTube. Ludilo, ja ću ovo da slušam, poslaćeš. Strava. Bravo, bravo. Odlično. Rekao bih. Hvala. Čekaj. Rekao bih da ćemo se gledati još, ja ne znam, ja bi čuo ovaj referen još jednom, ali možda da ne davim. Gledamo se opet živ bio, brat. Hvala lepo, čao, čao, čao. Pozdrav. Kada mi je Relija zaprati na Instagramu, za mene to je bilo jedan veliki čast i jedan veliki šans. I pa ne znam što da kažem, ja sam samo happy, ne znam. Ja volim sve pesme od Relija, slušam pesme od Relija. Da, hvala. Vidi. Jedno znam da sve meni ubacite da dajemo one komentare koje ne treba. Ali ti znaš kako to da kažeš. Zato što ti toliko imaš stila. A, jedan stil. Stvarno. Vidi, ali mislim da drugi deo bio mnogo bolji. Jasno, kako se vama čini? Ali nekako, mislim da malo treba da nam stvarno se slegne, znaš, jer dugo je bio, puno je. I nisi iskoristio to. E, da, ja ne iskoristih veto. Da. Možda sam se... Možda si trebao. Rekla sam ti ja. Da. Ali dobro, ajmo ovako, pošto smo, kažeš da smo ti uvalili teške zadatke, vodimo te na piće pa da biramo ovo 3-6. Možda ćemo, ajde. Prva sezona IDJ showa me definitivno promenila. Nenormalno je dobar osjećaj imati odrešene ruke i moć da pomogneš onim klincima kod kojih prepoznaš ono nešto što pravi razliku. Ipak ove godine to više nije dovoljno. Moramo da odemo korak dalje, bez sigurnih poteza i bez promišljenih pokreta. Tokom ovogodišnjih audicija primetio sam nekoliko jako interesantnih kandidata, ali ne želim da se zalećem. Moram bolje da ih upoznam. Ove sezone želim da vidim još više rizika, adrenalina, strasti, ceo nečiji život sažet u jednoj pesmi. Ili to, ili ništa. Audicije za drugu sezonu IDJ showa su završene i vreme je da pređemo u sledeću fazu takmičenja. U četvrtoj epizodi predstavit će nam se 36 najboljih, od kojih 24 ostaje u trci talenata. Vidimo se za 7 dana.